Pablo, zar opet tražiš onaj bazen? Možda. Ali svi su ti rekli da nema bazena u školi. Daj, Dora, znaš kakve su priče. Čula si za glasine i priče da nekad ovde bio je bazen. Bio je dug i širok, za kitove dovoljno dubok, negde ovde skriven u školi. Možda iza tajnih vrata, iza zida, u podrumu. Moramo da uložimo trud. Niko ne zna gde je to. Idemo da ga pronađemo, naći ćemo ga ti i ja. Iznenađenja puna je škola, iza ormara ili ispod stola. Za bazenom tragamo, kupaći kostim imamo. Moram znati da li je istina. Hajde, Dora, idemo ti i ja. Od svih prijatelja Naja zna najviše o školi. Možda je to istina i skriva nam se od pogleda. O ne, Naja, zar i ti veruješ Pavlovoj fantaziji? Pa, škola vrlo stara je, možda bazen skriva se, ništa me ne iznenađuje. Sećaš se kad prsten našao si? O da, Hajdemo, napravit ćemo tajno putovanje. Uđimo u tajni prolaz sad. Iznenađenja puna je škola, iza ormara ili ispod stola. Za bazenom tragamo, kupaći kostim imamo. Moram znati da li je istina. Idemo! Idemo zajedno. Opšte postoji. Čujem da je bazen u podrumu. Kako ćemo doći dole? Moramo da nađemo pravi smer. Sever, jug, istok, zapad. Sever, jug, istok, zapad. Sever, jug, istok, zapad. Kojim putem krenuti? Koji smer odabrati? Koji put je najbolji? Kojim putem krenuti? Sever, jug, istok, zapad. Sever, jug, istok, zapad. Kojim putem krenuti? Koji smer odabrati? Koji put je najbolji? Sever, jug, istok, zapad. Polju. Tačno, čarobnjak. Znam da ispod škole krije se zmaj. Pronaći ću ga i začarati znaj. Ja vratit ću zmaja svog. Uzimam što hoću, nije bitno kako, uzet ću tog zmaja lako. Ja nikad neću stati, želim sad da moj zmaj mi se vrati. Ja nikad neću stati, želim samo da moj zmaj mi se vrati. Vratit ću ja zmaja svog. Neka deca žele psa, mačku, hrčka, zeca. Neka žele da budu slavna, bogata sa puno novca. Neka deca žele raketu, skateboard ili kolica. To je stvarno bez veze, znaj, meni treba zmaj. Ja pretražit ću sve dok zmaja svog ja ne nađem. Ja nikad neću stati, želim samo da moj zmaj mi se vrati. Ja dobro znam i ne sumnjam tog moćnog tajnovitog zmaja. Ja mogu da začaram. Stojim ja na uglu, čekam autobus. Pitam se šta čeka me i sve šta čeka nas. Običan dan i pitam se ja, šta će se desiti? Koliko štete može zmaj da napravi? Koliko štete može zmaj da napravi? Svako od nas se trudi da bude uzoran, izazove nove, da savladamo svaki dan. Običan dan
nema ničeg što će nas u tome sprečiti. Prema avanturi jedrimo i nema povratka. Obećanje dali smo i držimo se toga. Mi sada vraćamo zmaja njegovoj mami. Na ostrvo nepoznato, čarobnjak nas ne plaši kad zajedno smo mi. Mi vraćamo sada zmaja. Mi sada vraćamo zmaja njegovoj mami. Idemo! Mi sada vraćamo zmaja. Inače, slušaj, dom je mesto gde si uvek siguran. Mesto gde nikad nisi sam. Gde god pošao, Uvek dom imaćeš. Toga seti se i nikad nećeš biti sam. Čuješ li zov? Come home. Zmaj je čuo naše reči come home i vraća se kući. Te reči poništavaju čaroliju. Možeš da pevaš Come Home?